Sobor. Vrh Sobor na 1000, pardon, na 866 metara sa odličnim pogledom. Evo da vidite. Put je bio Mionica, onda Bražnje, mislim da se zvaše še selo, i sada evo dole, posle kad izađete na asfaltni put to posle ide lakše, ovaj, ne znam, nekih 800 metara od asfalta koje evo tu je dole, popnete se i oblaci su na dohvat ruke. Ovog puta nisam snimao sam uspon, nema ni potrebe kao da gledaš šta se ja penjem tamo vamo, lomatam. Ovako je jednostavnije. Sad ide. Izuzetno. Odavde se ne vidi od borova, ali na tu stranu je predo izuzetnih odlika rajac. Mislim da tako beše definicija, ali stvar je da je to to. Odavde nigde da se uhvati dobar kadar. Nema veze. Još malo. Kaže, Ravna gora, 5 km. Šta? Idemo tamo.